početka hteo bih da vam se zahvalim što ste me poslušali ono kad sam vam rekao da se subscribe-ujete na kanal, da 90 i nešto posto ljudi prate naš kanal, a nisu subscribe-ovani. E, posle toga smo dobili par hiljada pratilaca za vrlo kratko vreme, razumeš, tako da hvala što ste me poslušali. Subscribe-ujte se na kanal, zapratite nas na Instagram i u opisu videa, lajkujte video i sve džutore što idu u sto. Ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu radimo test vožnju, znači test drive za Yamaha R6, brate. Svi ste videli, mislim, koji ste od vas gledali, videli ste da smo taj motor kupili. Sad ćemo da vam odradimo test vožnju, ništa specijalno, neću, znači, da gazim, malo čisto da vidite ono kako ko ide. Snimamo neki kadrovi, ovo ono. Pre nego što počnemo, ljudi, da vas podsjetim, lajkujte video obavezno ako vam sviđaju ovakvi klipovi, ja siguran sam da vas sviđaju, brate. Prelaze svi 100.000 pregleda, mislim, sa nekih, koliko imamo, 160.000 subova, brate, 100.000, 150.000, 200.000 pregleda. Kapiram da vam sviđa. Tako da ćemo to da nastavimo da radimo, zapratite nas na Instagrame, imate u opisu videa i tako dalje, da ne nabravim sad sve to. Šta hoćete raditi. Ali ljudi, ko od vas nije gledao test, pregled motora, čisto da vas uvedem malu priču. Yamaha R6, Noviko sam R1, R6, 600 kubika, 99. godište, da, 1899. godište, znači ima 120, oko 120 godina ima, nije bitno sad gore, dole godina, uopšte nije bitna. 120 konja ima, znači koliko to beš, 88 kW, da, 88, tako sam nešto računao, da, 88, zemam se. Znači, bukvalno ljudi mnogo sličnih sa R1, znači ja sam navikao na R1, ali jedino problem ima što kad krećem pa mi zezam, brate, osjetljiv na gas, razumeš, i malo mu dam gas, on 10.000, brate, bije. A inače, mislim da je veću turažu ima od R1, brate. Ali sad ćemo to da uporedim, mislim, ja ću da uporedim, pa ću onda posle da vam ispričam utiske. Još dodatno sad sveženo kako bude, ja sam ga vozio, brate, ali što sam zabravio, mnogo zabravio. E, sad ću da ga opet izvozim malo, razumeš, i da snimam neki kadrovi usput, pa da vidite kako izgleda, kako se čuje, kako ide, razumeš, i sve to kako ubrzava. I tako da je, ništa, krećemo, ova, posle ćemo da pričamo kakve razlike ima R1 i R6, brate. Ljudi, kad si ga obavezno nosite, kad se vozite sam točno. I ako je skuter od 50 kubika, brate, obavezno. Če ne iđe budalo, neka će vas kovne, razumeš? Najbeš bez veze. Mislim, svakako ti najbeš ako te neka budala kovne, ali mnogo veće šanse da se preživi ako se stavi ovo na gluđu, brate. Krećemo. Odno me tera na gresi, ali moram da se kontrolišem. I moram ljudi da insistiram koliko ima brzine. Trebalo bi da ima 6, ali nisam siguran. Če vidimo posle.
izvozili smo se. Hele, bu da vidimo ovaj kacige. Dva broja mi manje. To je glava mi dva broja veća. Znači ljudi, ja ne mogu da se načudim koliko ovaj jači motor od R1, brate. Kažu R1, bog. Među motori kao ono, šta bi ovo? Znači maksimalno brzinom ovom je 270, 280, ne znam koliko tačno, jer jedan je 340 valjda. Džabe kad ovaj do stotku, garantujem da za trećinu brže može stignu da rijedan. Znači ti kako brzo uopšte ne možeš da ispratiš to? Jer kliza se dupe odmah, pada dupe, ispadaju ručice iz ruke kad napiš pun gas, razumeš? Beži ti motor, be, brate, ti ostaješ. Tako da tu ubrzanje ima bolje od R1, znači glavu dajem da za 30% brže ubrzava od R1. To se mogu da kažem. Dobro, ta maksimalna brzina, šta će ti pa 280, mi kaži, kamoli 340, koliko može R1? Pst, to, brate, mislim, ne bi smelo ga pustim 300, preko 300, pa ne znam šta da je. Do 299 lodovina. A 300 već ne sme. Šalim se, mi to mnogo. 130 na autoput plafon, to ti je, šta će ti više? Ljudi, još jedna stvar koja ima, znači, razlika u težini, brate. Znači, R1 ima 175 kg, ovo ima 120. I mnogo je razlika, sad ne znam, ne mogu da procenim šta je bolje. Da li da je teži motor, ono, kad se vozi u vožnju, ili da je lakši, jebem li ga. Verovatno je bolje da je teži, brate. Mada na ovaj ništa ne fali u krivine, lepo, ono. Ja ga pustim 30 u krivinu i 300 na ravnicu i to je to, to je moj princip, znači, 30 i 300. Šalim se. Ali, ne, stvarno, pazim u krivine, razumeš, ono, ne smem. Bolje na ravnicu kad ti spičiš da ne vidiš da nema rizla u krivinu, ne znaš što ti znanade nešto kamen čebat, izađe, odmah se klizneš kad se nagneš, druga priča kad se nagneš. Ne znam da li je bolje da je teži i lakši motor, ali, eto, to je razlika u težini. Znači, s obzirom za to što je ovaj teži, ima veći zupčanik, zato je brži, razumeš, zato je brže ubrzava. A maksimalno brzina mu je manja. Dobro, to što sam teo još. Provalio sam da mnogo brže pali od R1. Znači, bukvalno pipneš dugme, ono upalivo, razumeš. Testirao sam mu sad malo pre, ali to mislim nismo snimili, slučajno sam se setio, da vidimo koliko brzina ima, 6 brzina ima. Znači, ono, tap, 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 na brzinu sam mu istestirao. I te samo što se nije ugasio, u 6 sam ga pustio na 20 sat, brate, za malo se ugasio. Ali odmah sam ga vrtio u prvu, drugu, ne znam koju. Malo te ne manje više, sve ostale stvari su iste, znači, sve što je zanimalo, ostalo što se tiče motora, pogledajte na test R1, kad smo, da sad ne ponavljam sve. Ali ono, ma isti džavo, brate, bukvalno. I još jednom, ljudi, vas podsjetim, obavezno nosite kacige. Kad se vozite, pazite kad je klizavo, kad je kiša, po sneg, lanci po sneg da nosite obavezno, znači nemoj bez lanci uopšte da idete da vozite motor. Hvala što ste gledali, vidimo se zajtra, u narednom klipu, ćao.